ostavio je trag, znači školjke, alge i so. Znači jednostavno. Znači oni su bili bespravni stanari, ovi egipatski vladari? Još uvek se vode kao tako. Nažalost, oni zagovaraju i dalje da su to oni radili, da su faraoni to zidali sa... Pa dobro, to je priča o turizmu. Pa priča o turizmu upravo to. Pa Egipat je toliko... On je bogat čime? Ničime. Oni nemaju ništa. Jednostavno, taj turizam od koga i žive. Pa dobro, mnogo od tih njihovih stvari nalaze se po muzejima francuskim i engleskim, tako? Polako moraju da im vraćaju, koliko znam. Ali i oni, znači, dakle, žive od laži Englezi i Francuzi, tako? Stvarima koje su odneli. Pa Englezi i Francuzi trenutno propagiraju nešto drugo. Propagiraju upravo tu energetiku. Međutim, ako neko hoće da dođe da priča na piramidama u Egiptu, znači, postoji jedan šerif, kao što je bio, da kažem, naš Broz. Dobro. Znači... Dobar šerif bio. Dobar šerif bio. Znači, dođi da pričaš šta god želiš, pljuni $10 miliona, pa pričaj šta hoćeš. Znači, za svako istraživanje dole, znači, on se pita, to je gospodin koji se zove Zahi Havas, čuveni, znači, kao da je predsjednik Republike, on je predsjednik i za piramide. Znači, šta god želite da radite dole, kucate kod njega na vrata, ja sam taj i taj, on vidi odmah šta ti možeš da uradiš, idi ti, brate, priča, nema nikakvih problema, pljuni $10 miliona, i onda radi šta god želiš. Postoje dvojica interesantnih ljudi, kao što su Chris June i Stepan Mehler. Stepan Mehler je napisao onu Zemlju Ozirusova. Znači, koji zagovara već o energetici piramida. Nešto slično kao što su ova dvojica Hrvata i napisali ovu knjigu Skinut veo tajni piramida, gde objašnjava energetiku piramida. Da je upravo zato i pravljena. Zašto? Evo objasnim. Pa evo zašto. Znači, ja objašnjam. Znači, svaki naboj, zašto je voda interesantna i zašto su iskorišćavali? Znači, za mene su to dorađivane u Srbiji i na Balkanu. Gde ih ne sve imamo u Srbiji, piramide? Imamo ih svuda, imamo Rtanja. Evo i ova naša Avalica. Ima ih kod Niša. Tačnije da kažem da na Balkanu postoji 6000 piramidalnih građevina. Čekaj, šta su one? One se nalaze, znači, pod zemljom ili zavučene u planinu, jel? Piramide mogu da budu podzemne i nadzemne. Imamo sada, u novije vreme, Amerikanci na svojim poljima prave piramide. Evo, Rusi su i oni počeli. Pa upravo zbog te energetike. Snaga dolazi iz svemira. Energija dolazi iz zemlje. Na 2/3 sa vrha piramide i 1/3 sa poda, da kažem, piramide, nalazi se to spremište pozitivnog orgona. I ono prirodnim putem, kroz te takve naboje, znači kupastog ili loptastog, izlaze napolje i oživljava okolinu. Postiče prirodnim putem rast biljaka. Pa što ne srede više to tamo u Egiptu, nego onoliko je suvo i propalo sve? Pa, zato što su na pesku. One su sad na pesku. Znači, ne bi ni onoga bilo da nije njih? Pa ne bi ništa bilo. Pazite, ispod tih piramida, znači, postoji, znači, normalno, slojevi zemlje. Znači, kad se more povuklo, ostavljao je pesak. Pa vidite, vi imate oaze u pustinjama u Egiptu. Pa kakva oaza? Odakle sad to oaza? Izašla voda. Pa nije mogla voda iz peska tog da izađe. Znači, postoji sloj, zemlja, slojevi, gde je voda izašla. Znači da je to neki nanosi, ne mogu sad da kažem, nisam ih merio. Pretpostavljam da su 20, 30, 50 metara na nekim mestima. Ajmo popričamo malo o toj Bosni. Bio si tamo, tako? Da, naravno. Koliko si proveo dole? U Bosni sam proveo u zadnjih 2 godine, proveo sam preko 100 dana. Gde su lokacije piramida u Bosni? Lokacije piramidalnih građevina u Bosni nalaze se 30 km od Sarajeva u mestu Visoko. Jako interesantan kraj po tim, da kažem, piramidalnih građevina. Oni su imali sreće da je došao jedan njihov zemljak, Semir Osmanagić iz Amerike, ne znam, mislim da je iz Čikaga, i da je primetio jedno piramidalno brdo, a čovjek je jako interesantan. Napisao je nekoliko desetina knjiga, doktorirao je na Majama, putovao je po svetu, po tim piramidalnim građevinama. Znači, jako čovjek obrazovan, jako je obrazovan čovjek. Znači, što se tiče domena piramidologa, da kažem. Nije toliko stručan, on nije shvatio u stvari energetiku. I on je isto imao tu hipotezu, kako on kaže, da su piramide radili Egipćani. Međutim, sve više kako je ulazio u stvari energetike, shvatio je da, naravno, ni Egipćani, ni Bosanci, da kažem, normalno nisu to gradili.
Znači, postojala je neka civilizacija, po mom nekom ubeđenju, koja je mogla iz aviona, broda, možda će neko reći da sam sad vidi ga prolupo. Međutim, vi znate da danas NASA ima takve instrumente da ona može i do kilometra da iseče zrk snopom, laserom da iseče drvo, metal, kamen. Zašto ni onda neko nije mogao da oblikuje tako istu piramidu? Znači, da bi piramida funkcionisala, postavili su hodnici. Upravo oni hodnici u Egiptu što oni objašnjavaju da su to bili mimo hodi, da su oni to prolazili, pa onda šupljine na piramidama. Da su oni posmatrali zvezde, da su sa tih zvezda, ne znam, to su za mene, odnosno za sve te naučnike koji to dobro znaju, ajde kažem lupetanja. Ti otvori su u stvari morali da postoju, da bi kroz njih izlazio dim. A zašto dim? Pa upravo zato do piramidalnog vrha treba da dođe tim kanalom topao vazduh. I on dok putuje do šiljka nekoga, on se zagreva. Zagreva se i stvara se dim. I onda je morao negdje samo da da izleti. Kini šta se dešava, ta bela piramida koja je trenutno i najviša, kažu, piramida na svetu, 300 metara. Bosanci zagovaraju da je njihova piramidalna građevina, piramida Sunca, najveća. Naravno, sve će to pasti u vodu kad se mi pojavimo sa... Hajde da objasnim, što znači Artanj? Artanj. Dobro. Na vlaškom znači veštačka planina. Ona tako izgleda, mora priznati, kako da neko došao i sve. Da, ona je trostrana, znači lepo se vidi da je trostrana piramida. Od platova, odakle mi merimo i gledamo da je piramida, ona je visoka 570 metara. Ajmo sad ovo da se vratimo u Bosnu. A šta tamo čovjek može da vidi? Sem, dakle, zemlju, zelenilo, šumu... Pa u posljednjih 3 godine... Oni to skidaju? Da, oni otkopavaju. Znači, oni su ušli u podzemne tunele. Međutim, oni su tu napravili jednu katastrofalnu grešku gde su ušli, da kažem, u jedan lavirint tunela koji vodi prema toj najvećoj piramidi. Čekaj, su prirodni tuneli ili ih je nekog... Ne, to je neko ih je radio. Zato što su u tim tunelima, svi ti tuneli imaju svoju širinu i visinu. 3 metra sa 3 metra. Jesi ulazio tamo? Da, naravno. I kako izgleda? Šta ima sem toga još? Pa, upravo to je što oni ne mogu da shvate. A šta je materijal, izvini, molite? Peščar, šljunak, peščar. To je bilo, znači, kada je bio potop, ti šupljine, ti tuneli su zatrpani. I oni sada ne kopaju, nego otkopavaju. A to se da pitam, šta je osnova, dakle, to? Osnova je zid. Kao da je... Oni su to radili ispitivanja na Tuzlanskom fakultetu, znaju od kog je materijala. Znači, kao da je neko došao iz Malteriso i napravio jedan kanal. Znači, koji je 3 metra širok i 3 metra visok. I oni sad skroz to otkopavaju, dolaze do kanala. A koje su dubine, dužine tih kanala? Pa, ti tuneli su, oni su u Ravni, da kažem, to je tunel, čuveni taj njihov tunel Ravni. Ima negde oko 150 metara do sada su uradili dubinski, da kažem. Međutim, tu ima dosta lavirinata. Ja sam radio merenje gde su oni to i lepo zapisali videokamerom, gde smo nadzemno radili putanju kuda se kreću te šupljine. Interesantno da iz svih tih lavirinata izlazi samo jedan tunel, da kažem šupljina, koja vodi pravo u tu najvišu piramidu takozvanog Sunca. I zašto oni greše? Oni su bacili tu radnu snagu, para, da bi dokazivali turistima da postoji, da su ti tuneli normalno rađeni ručno, znači kopano, za džabe, maltretiraju ljude kad je oslonac na piramidalnoj, odnosno na piramidi Sunca. I oni sad žele da što pre uđu unutra. Koga da misliš? Zvanični organi neki iz oblasti kulture u Bosni? Pa to postoji fondacija Arheološkog parka Bosanske piramide Sunca. Tako se zove već, jel? Tako se oni zove, da. Gde je taj gospodin i predsjednik i osnivač, da kažem, jeste gospodin čovjek, jako pametan čovjek.